Pouke starca Tadeja. Teško je naći jednomišljenika u životu. Sveti oci kažu, ako si našao jednomišljenika, našao si spasenje. Ali mnogo je teško naći jednomišljenika u životu. U svom životu sreo sam samo dve osobe koje su svoj život u braku proveli u jednomišljenosti. Njih dvoje su preko 30 godina bili u srećnom braku. Taj čovjek se zvao Ilija i rekao mi je, moja Mira i ja nijednom do sada nismo imali oštru reč među nama. Šta hoću ja, hoće i moja Mira. Šta hoće moja Mira, to hoću i ja. Taj čovjek je bio žustre prirode, imao je težak posao, bio je milicioner. Dolazio je po prirodi svog posla u dodir sa lošim ljudima, te je kući često dolazio neraspoložen. Mira bi uvek strpljivo sačekala da se on opusti, bila je pažljiva prema njemu i njihov porodični kutak je bio pravi raj. Praštajte, braći i sestre.